Ja nikada ne govorim o hapšenjima. Ono što je važno, to je da se poštuje zakon. Ono što je važno, to je da oni koji zakon nisu poštovali i oni koji su učestvovali u različitim vrstama protivpravnih delatnosti, u ovom smislu otvoreno bih rekao pljačke državne imovine, moraju da odgovaraju. Što se mene tiče, nisam neki preveliki pristalica pritvaranja, ja sam pristalica dobrih i snažnih optužnica. To je posao države. Dakle, da se država ne igra, da ne bude politički hapšenje, već da tužilac spremi dobru optužnicu, onda se ide pred sudećeg sudiju, sudeći sudija je nezavistan i on donosi odluku u skladu sa jačinom i snagom optužnice.